uveliko se gradi otvoreni kupališni kompleks u Pirotu na površini od oko 2 hektara. Vremenski uslovi diktiraju rok za završetak radova, posebno onih na uređenju školjke bazena. Ona je po vodenom ogledalu jedna od najvećih u Srbiji, 79 metara tačno vode će imati od jednog kraja bazena do drugog. I to će biti perfektno ovde kada budu postavljene pločice i kada ovo profunkcioniše, zaista ćemo imati jedno Pirotsko more koje ćemo koristiti kad god je lepo vreme. Razgovarao sam sa nadzorom, razgovarao sam sa izvođačem radova, sve ostalo i sve ostale radove možda ćemo istići negde do 1. ili 5. augusta, ali zbog vremenskih uslova zaista, zbog vlažnosti školjke, a meri se vlažnost stalno da bi bila dobra hidroizolacija i da bi bilo postavljeno dobra keramika, potrebna je niska vlažnost i nažalost ne pogoduje vremenski uslovi, tako da se ja bojim da će i 15. avgust biti neki rok koji je zahtevan. Ja molim ljude za razumevanje, dajemo svi sve od sebe. Dodaje, potrebno je desetak dana bez padavina da bi se radila hidroizolacija. Na ovom najvećem gradilištu u Pirotu osim bazena radovi i na izgradnji propratnih i sportskih sadržaja i restorana. I dok će bazen raditi sezonski, drugi deo kompleksa funkcionisaće tokom cele godine. Tamo će biti igrališta sportska, internet zone, igrališta za decu, prelep restoran koji će raditi i stvarno mislim da će ovo biti ukras čitavog grada i zbog toga je i čitav naš napor da stignemo, da ga probamo, da ga otvorimo ove sezone dok su deca na raspustu i dok je lepo vreme. Mnogo zaista sadržaja ima koji će, nadam se, privlačiti ne samo ljudi iz Pirota, nego iz čitavog okruga, iz čitave Srbije i nadam se ljudi iz inostranstva. Dakle, ja sam siguran da Pirot dobija jedan kompleks koji će dugo godina nadalje krasiti grad. Kaže da su procene nadzora da se radovi obavljaju dobro i kvalitetno. Vrednost izgradnje kompleksa je oko 500 miliona dinara. Izvođač radova je firma SIB Invest iz Niša.